I to je istina. Pa se sve moćno bude. A želiš da pričaš o njim? Pa šta znači mi ćeš sve moćno bude? Pa želiš da pričaš šta imaš posle sineće raspije naše želje da pričaš o njim? Pa mislim da trebamo onda se iskuliraš. Šta kažeš? Ne znam u kakvom je psihičkom stanju. Pa da vidiš, bar ne treba ga pitaš kako. Šališ sam? Šališ sam, ne budu ti što ti prijatelj. Kako da ga pitam kako? Pa kako si se, dobro pitar. Pa znam, pa mi rekao se mi da ne želim nikakav pomoć. Pa dobro, jo, šta je li sve govorio? A, Ivan? Ma ja ne znam, meni je preteško sve. Šta preteško? Pa, kažem ti, ja to gledam sa nekog... Koje, šta ne znaš, šta gledam, šta? Pa, malo me potreslo juče kad sam mi ono i sve rekla, ono sam se pustila. To mi kažete zbog djeteta me ne više. Kad sam ga juče vidjela da... Šta, prvi put? Neko se, neko za druge šta ne razumije. Nije, ali... Kad ti objasnim, tu krunu sam i vidjela i to se znaš i vidjela sam i njega da ju voli. I juče kad sam shvatila da je i on shvatio kolika je ozbiljna situacija i da i on vidio da možda nema izlaza, onda me to još više... A nije to rekao, on je rekao da on razočara nju ženska glava. I da je shvatio što je napravio, da je ozbiljna situacija i da ne znam gdje će. Evo, vete mi ćeo, pitam kako bi ti shvatio to njegovo, ali ti kada si ti otišao kod njega da mi kožeš na stan? Odmah poslije ovoga. Sinoć? Da. Kako si mu rekao? Rekao sam fino da ga ti prinosi, ja sam mu rekao prinosi u prinosu, sam smanio, mene i rekova manje, rekao sam da se krije oboje zajedno i sutra ti dosneš na odzirane spremno da primi kod sebe u stan. On je rekao, ne mogu, ja ne mogu da znaš nek živjeti, da se kuna. Tako je rekao. A dobro, znači on je, on je pretvrdio da bi on bio sa mnom na polju i živio sa mnom, a zbog djeteta ne može. Pazi ti. I onda ja luda kad ja kažem da on mene voli, onda kad ne znam ima ništa s tem djeteta. On je to rekao da mi su redao. I rekao je na kraju razgovora kao, postavljati je prostor za spolja kao, on je mene izdala. Šta kaže? On je ljudna tijela zato što je njega izdala. A šta je rekao za spolja? Pa to je moj mišljenje. I morate još razgovarati za njega, morate neke te stvari. Majko moj. Pa ja isto tako mislim. Da se uvijek mora razgovarati. Do konačno rješenje. Evo, zamislite njegovu reakciju. Što se smiješ u njih nešto? A ne mogu, meni je, ja još ne znam ozbiljnost problema, ako ćeš iskri, nisam svesna. Ubrao si to izbiljno što? Pa jesu. Ja sam priznala sve, priznao i on. Gdje je ono pao? Kako on očekuje da radi neke stvari, da se to ne snimi, ne vidi? On lud? Ne znam. Ne baš ću ovdje, on da lege par meni kao ono... Sništa. Ono sam nima, misle da su ljudi ovdje ludi, vidi šta, naravno ne vidi šta dešava. Kako možda ne vidiš što znešao? Možeš, ali... Teško. Možeš će mi što što mi je pošli još nije. Ti sam bio s njim već.
što se više ti radiš. Pričat ćemo časno. I šta je sad najpametnije? Pa, glupo se sada bude da ono naš mrtvilo, da naš kao Grčer, najbolji na svijetu, sad odjedno naš, ne govorite, ustali ste motko, šta mi treba sad, razumiješ to kao, razumiješ? Da. Niste smrtni neprijatelji, vi. Niste bili, niti ćete biti, razumiješ, nego morate malo da... Ljudi ratuju pa komuniciraju, razumiješ? A ne neko ko se voli. Vi se volite pa se volite. Ali on je rekao da neće da prikazniće sami. Pa, ja, koliko puta rekao neke stvari se. Koliko je puta Janja rekao mi li o neke stvari se što rođe na pola. Pouštao poslije. Ili kako? Da. Pa. E. Ti pričaj s njim. Šta ja? Pričaj s njim. A pričam ja sa njim, ja pričam i sa tobom i sa njim.